videli ste i sami, jela govore sve ono što treba da jedan učenik zna. Mi u suštini osmi gastrokup i to je nešto što smo, po čemu smo mi postali prepoznatljivi, to će postati tradicija. Ja sam se trudio da zajedno s mojim kolegama da pripremimo decu što bolje i vidite sami rezultati nisu ostali, izostali 36 dece se prijavilo u 6 krugova. Žiri je bio jako stručan na čelu sa gospodinom Vukom Mitrovićem i poznatim šefovima kuhinja poznatih naših hotela. Tako da u suštini u potpunosti smo zadovoljni s onim što smo postigli. Cilj je bio normalno usavršavanje dece, da ih što bolje pripremimo da budu sutra upotrebljivi u privredi, a normalno u februaru mesecu za dan škole imamo još jedan gastrokup. Ako Bog da da ove mere COVID dozvole, da mi u suštini pozovemo i druge škole i da vidimo u suštini ko je bolji, ko radi bolje, da malo razmenimo iskustva, da malo jednostavno jedni drugima pomognemo i u suštini da imamo što bolji kadar, jer vi znate sami, cela Evropa je u problemu, a ne samo Evropa, nego ceo svet. Definitivno dobrih kuvara nema, dobrog osoblja nema, mi to sve uvozimo sa strane, a zašto bi to radili kad imamo ovako talentovanu i dobru djecu?